Poštovani gledalci, velika mi je čast na tome što mogu da najavim našeg ekskluzivnog gosta. Sa nama je danas član predsedništva Srpske napredne stranke i generalni sekretar predsednika Republike Srbije Nikola Selaković. Gospodine Selakoviću, dobro nam došli. Bolje vas našao. Dobar dan vama i svim gledalcima televizije Zlatar. Hvala vam puno na tome što ste se odazvali našem pozivu. Posle svih ovih teških trenutaka koji su zadesili Srbiju, situaciju u vezi pandemije virusa, vanrednog stanja koje je prosto moralo da zaštiti sve naše građane, morali smo, mogu samo slobodno da kažem da je Vlada Republike Srbije na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i njegovim kabinetom donela prave mere i prave odluke u cilju suzbijanja svih ovih problema koji su mogli da eskaliraju i da se nekako Srbija nađe u tom položaju nekih drugih evropskih prestonica. Ono što možemo da vidimo je da je Srpska napredna stranka uspela da sačuva zdravstveni sistem, uspeli smo da sačuvamo takođe i najugroženije grupe građana kod nas i sad se polako vraćamo izbornoj kampanji, celoj ovoj predizbornoj situaciji za izbore koji su zakazani za 21. jun. Tako je, periodu epidemije koronavirusa koji je zadesio i Srbiju, kao i čitav Balkan, bilo je važno ponašati se na pravi način. A pravi način znači postaviti pre sebe jasne ciljeve, šta je to što je apsolutni prioritet, šta je to što ide nakon toga. Apsolutni prioritet postavili smo da bude zdravlje naših ljudi, zdravlje svih naših građana. I tako smo se i ponašali. U to se politika nije mešala u samu medicinsku struku, jer jednostavno, osim izuzetaka, to su lekari u našim redovima na ozbiljnim državnim funkcijama, mi koji to nismo, ne znamo šta je i kako potrebno raditi u tom medicinskom delu. Ali država jasno rekla, na nama je da pružimo maksimalno moguću podršku našem zdravstvenom sistemu. Srbija je, možemo sada reći, već sa ozbiljnim uspehom završila taj period epidemije. Završila ga je zato što ima državno rukovodstvo koje je znalo kada je potrebno doneti najneophodnije restriktivne, ali blagotvorne mere. Te mere su bile praćene i vanrednim stanjem i te mere su dale rezultate mnogo bolje nego u mnogim zapadnoevropskim ili centralnoevropskim državama. Zašto su dale rezultate? Naš predsednik, naša vlada, naše državno rukovodstvo donelo je odluku o uvođenju tih posebnih mera mnogo pre nego što smo imali prvu žrtvu koronavirusa. Ako pogledate druge države na zapadu, u njima su takve odluke donošene u vreme kada su već brojali 10., 15. ili 20. dan, kako su već imali prve žrtve. Dakle, mi smo to učinili ranije. Tada je predsednik Vučić izašao sa predlogom koji je jednoglasno usvojen, to je da se formiraju dva krizna štaba. Krizni štab koji ima zadatak da se štiti zdravlje naših građana, gde političari i državno rukovodstvo imaju glavni cilj, a to je da pruže svu moguću logističku pomoć, podršku zdravstvenom sistemu, da kupe opremu, da obezbede kupovinu opreme, nabavku veoma skupocenih aparata kao što su respiratori, gde je na svetskom tržištu vladala velika nestašica i gde su vrtoglavo rasle cene tih artikala, a sa druge strane predsednik je sam stao na čelo kriznog štaba za uklanjanje posledica koronavirusa, ekonomskih posledica. Već tada, na početku aprila, predsednik Vučić je izašao sa jasnim planom i rekao: ići ćemo sa merama podrške privredi, ići ćemo sa merama podrške našim građanima. I tada je izašao i rekao: mere privredi, posebne mere za krupni industrijski sektor, posebne mere za srednja, mala, mikropreduzeća i preduzetnike, posebne mere za naše građane. Da se vratim na ove poslednje dve, pošto su one bile nekako najvidljivije i najefektnije, rekao bih. Predsednik Vučić je rekao: svaki srednji, mali, mikropreduzetnik, odnosno mikroprivrednik, dobit će od države 3 minimalne mesečne zarade, ali ne one minimalne mesečne zarade kojih se ljudi sećaju iz vremena kada smo mi došli na vlast, kada je ta zarada bila 15.500 dinara, danas je ona preko 31.000 dinara. I privrednici to dobijaju. Rekao je predsednik, za građane, svakome od građana kome je potrebno, može da se prijavi punoletni građanin, dobit će od države 100 evra u dinarskoj protivvrednosti. I građani su to dobili. Zašto su te dve mere važne? Prvo, da vas pitam, da li se vi sećate, vi ste i mlađi od mene, ne sećate se, ali se građani sećaju. Sećaju se vremena od pre 15 godina, kada su nam tadašnji vlastodržci u Srbiji govorili: za 5 meseci dobit ćete 1000 evra. Prošlo je 5 meseci, 5 godina,
10, 15 godina i od toga nikad nije bilo ništa. Prazno šta danas? To je bilo prazno obećanje. Prva stvar koju vidimo iz ovih mera jeste, danas kada nešto predsednik Vučić, predsednik Srbije obeća, to se ispunjava. Rečeno je da će se dobiti 3 minimalne zarade, da će građani dobiti 100 evra u dinarskoj protivrednosti i to se izvršava. Sa druge strane, mi na osnovu toga što se takvo obećanje ispunjava, što se taj novac isplaćuje, možemo slobodno da shvatimo i zaključimo da danas imamo našu državu Srbiju koja je mnogo zdravija, koja svojim građanima i svojoj privredi može da pritrči u pomoć onda kada je teško i onda kada su ugroženi privrednim posledicama nečeg, nekog vanrednog događaja kao što je to koronavirus. Pogledajte, to su mere kojima su pristupile ozbiljne, jake države, kao što su Sjedinjene Američke Države, kao što je Singapur. I na taj način, em podržale svoje stanovništvo, em su ojačale svoju privredu. A neko kaže, pa znate, 100 evra, to je malo. Pa neće baš biti da je malo. Evo vi, jel imate Tijana brata ili sestru? Imam dve sestre. Jesu li one punoletne? Jes. Obe? Obe. Znači, vas ste tri punoletne i tu su mama i tata. To znači, ako ste se vi prijavili, to nije 100 evra. Vaša porodica je dobila 500 evra. A tih 500 evra, to je u Novoj Varoši jedna dobra plata. I to je jedna dobra plata koja je u vašu kuću, u vaš dom ušla toga meseca. Negde je neko na selu dobio takođe, njih je četvoro u kući, dobili su 400 evra. Sa tih 400 evra može da se kupi seme za ono što bi posejali. Može da se kupi stočna hrana za njihovo stado. Situacija ekonomske krize koja je usledila nakon korone. Tako je. To je velika, velika podrška. Pa to je velika podrška, to je velika pomoć. A ja da vas pitam, a kad je to bilo u prošlosti? Pa nije bilo nikada. Danas imamo mnogo stabilniju, mnogo jaču državu. A setimo se samo, pre 6 godina imali smo državu 2014. u kojoj je bilo 26,9% nezaposlenih, u kojoj je javni dug bio 76% bruto društvenog proizvoda, u kojoj je tada prosečna plata bila 330 evra, a minimalac je bio 15.500 dinara. A šta danas imamo? Danas imamo državu koja može da isplati takve mere, danas imamo državu koja može da pomogne građanima i koja može da pomogne privredi, danas imamo prosečnu platu u Srbiji, ona još uvek nije takva u Novoj Varoši, ali ozbiljno radimo na tome da je podižemo. Imamo prosečnu platu koja je 510 evra danas u Srbiji. Imamo nezaposlenih 9,6%, a ne 26,9% koliko smo nasledili. Imamo javni dug koji je došao na 50% bruto društvenog proizvoda. I zašto je važno što sam pomenuo ovo kako je nekad bilo? Pa da vidimo od čega smo krenuli i šta je to učinjeno i šta se to i dalje radi. Od kada je Srpska napredna stranka došla na vlast, sada kada vas slušam, vidim da ste vi imali, evo, metaforički na stolu, poređano onako pitanja i velike probleme koji su vas dočekali i vi ste uspeli za svo vreme da vratite Srbiju sa kolena na noge. Tako je, mi smo uspeli da podižemo Srbiju sa kolena na noge, kako ste to lepo rekli, i zahvaljujući prvo jednoj ozbiljnoj, odgovornoj, ali i hrabroj politici predsednika Aleksandra Vučića, prvo kao predsednika vlade, danas kao predsednika Srbije. Da, znate kako, bila je potrebna jedna ozbiljna hrabrost i vrlo jaka volja, upornost, da uđete u teške mere fiskalne konsolidacije, da stabilizujete našu kasu državnu, da imate 4 godine za redom višak u vašem budžetu, a ne manjak. To je prvi put u modernoj istoriji da Srbija 4 godine za redom ima suficit, ima višak u budžetu i od tih novaca može i da podiže plate i da podiže penzije i da uloži ovde u Novoj Varoši, da uloži 1.000.000 evra da se uradi put od Branoševca gore do Brda, da uloži novac da se napravi u Božetićima novi vodovod, kao što je ministar Nedimović rekao, i da će to biti uloženih 70 miliona evra, ali i da se u Novoj Varoši napravi, i verujte mi, to sad govorim kao neko ko je u Varoši odrastao, u Novoj Varoši da se uredi i napravi najbolja škola, ne u zapadnoj Srbiji. Osnovna škola Živko Ljujić će izgledati bolje nego jedna jedina osnovna škola u Beogradu. Samo u školu tu država Srbija je uložila 490 miliona dinara. Dakle, preko 4 miliona evra. A da vas pitam,
A kad je neko od izgradnje te škole uložio toliko novca u obrazovanje dece u Novoj Varoši? U našem gradu je to najveća investicija u poslednjih 5 decenija. U to sam apsolutno siguran, ali postoji još drugih stvari koje se rade. Postoji i najbolji teren za sportove, dakle za fudbal, za visijske pripreme koje je ovde napravljeno u Novoj Varoši. Postoji još mnogo drugih stvari koje su urađene. Pogledajte koliko je urađeno asfaltiranja puteva, skoro milijardu dinara, 950 miliona dinara je u prethodne 4 godine uloženo u tu namenu. I to je, znate, to je nešto što niko nije odneo, to je nešto što svi mogu da vide, to je nešto što svi mogu da osete. Kroz ekonomski oporavak vratiti privredu, vi ste uspili u tome. Pa, da vam kažem jednu stvar, kada gledamo celu Srbiju, da ne gledamo da izađemo sad iz okvira same male Nove Varoši ili Zlatiborskog okruga, ali vi imate situaciju da danas u Srbiji radi preko 150 fabrika koje je otvorio predsednik Aleksandar Vučić. Preko 150, ne da je potpisao ugovor, ne da je najavio, ne da je položio kamen temeljac. On je otvorio preko 150 fabrika. Ja sam nakjuče sam bio u Kraljevu. Kraljevu u kome je propalo sve što je moglo da propadne od industrije. Predsednik je 2016. rekao, trudit ću se da dovedem najmanje 2 velike strane investicije. Tamo radi turski Type, tamo radi nemački Leoni. U te 2 firme radi gotovo 4000 ljudi, a plan je u Leoniju da se zapošljava do 5000. Znate kako skače budžet grada? U Čačku, evo u utorak predsednik će otvoriti, to je već sutra, jel' tako? Preko sutra. U utorak će predsednik otvoriti fabriku Forwerk, nemačka fabrika u Čačku. I sad da bi ljudi shvatili ovde u Novoj Varoši, a ovde ko živi u Varoši, a nije na selu, nego živi u samom gradu, sigurno ima nekoga ko živi na selu. Znate šta je obraditi 4,5 hektara njive ili livade? A u Čačku, pored puta u Preljini, napravljena je fabrika koja ima 4,5 hektara pod krovom. I u toj fabrici će raditi preko 1000 ljudi. Predsednik sad otvara za 2 dana tu fabriku. Znate li koliko će, preko 1000 porodica će i dobiti novu platu. Ljudi će dobiti priliku da tu ostanu, da rade, da se zaposle. Ali to su samo neki primjeri. U Nišu je predsednik Vučić otvorio 7 fabrika. Znači, samo u Nišu je otvorio 7 fabrika. A evo, ja sam pre 2 dana bio ovde u našem okrugu u prelepoj Požegi i prisustvovao nečemu što stvarno mislim da je istorijski događaj. Fabrika Budimka, nekadašnji ponos prehrambene industrije i Srbije i Velike Jugoslavije, ponovo je stala na noge. A obilazio sam i u svim kampanjama i 12. i 14. i 16. I ljudima sam govorio, ljudi, bit ćemo uporni, nećemo odustati od toga. I onda su moji prijatelji, Bane Nedimović, Danilo Cicmil, dakle, Bane kao ministar poljoprivrede, Goran Knežević kao ministar privrede, Danilo Cicmil kao predsednikov savjetnik za investicije, radili ozbiljno, predano i vredno i uspeli smo da oživimo našu Budimku. A zašto je to važno? Pa važno je za svakoga u Novoj Varoši ko drži malinu. Pogotovo ko drži onu malinu koju ne prska. Zato što su ti ljudi ozbiljni otkupljivači, ali ne da bi je sirovu ili smrznutu izvezli na svetsko ili naše tržište, nego zato što će od nje da prave sok, zato što će od nje da prave marmeladu, zato što će napraviti gotov proizvod gde je zarada mnogo veća, gde će dosta toga ostati ovde u našem kraju. Juče su, paralelno sa otvaranjem Budimke, urađene još 2 ozbiljno važne stvari. Prva trojica poljoprivrednika potpisali su svoje ugovore o snabdevanju Budimke u narednih 5 godina. Dakle, dobili su siguran otkup za sve što naprave u narednih 5 godina, a mladi direktor Budimke, koji je naš čovek iz Srbije, vratio se iz Milana, ovde postao direktor i on je rekao, sada zapošljavamo 49 radnika, plan nam je da podignemo 200 radnika, ali ono što je mnogo važnije, 3000 domaćinstava poljoprivrednih dobit će priliku da zaključe taj ugovor sa Budimkom. Znate li kakav je to pomak za ceo naš kraj? Pa pogledajte još nešto, pogledajte da ne idemo previše daleko od našeg kraja. Ja sam sad pomenuo Požegu, evo nečega još bližeg Novoj Varoši, to je Priboj.
Pogledajte slobodnu zonu u Priboju. Ona cveta. Pogledajte tih 7 firmi koje tamo rade. Pre 4 godine su me pozvali da otvorim put, magistralni put od slobodne zone, odnosno od magistrale do slobodne zone, nekih 2,8 km. Država ga je tad napravila, ja sam u to vreme bio ministar u vladi. Došao sam i u govoru sam rekao Pribojcima, ovde će za 4 godine raditi 400 ljudi, verovali vi to ili ne. Izgleda sam i prevario. Danas tu radi preko 500 ljudi i taj broj stalno raste. Pa dakle, to je i slobodna zona, to je i nemačka nova investicija na Mostini gde će se zaposliti 400 ljudi, to je i buduće otvaranje kasarne u Priboju, to je i ono što je važno delom i za teritoriju Nove Varoši i Priboja. Što smo... Tako je, ali to je, šta je važno? Dakle, poštovana Tijana, mi sa jedne strane na ove izbore idemo sa ozbiljnim rezultatima, sa druge strane idemo sa ozbiljnim planovima. Ti rezultati su samo nešto od onoga što sam ja već pomenuo. Ti naši planovi su veoma brojni. Dakle, rezultati od škole u Novoj Varoši do uređenja puta koji vodi od Branoševca do Brda, dakle do turističkog centra. To jeste i nešto što sam radio lično, imao prilike i čas da pomognem opštini Nova Varoš i njenom rukovodstvu, a to je rešavanje pitanja RH centra. To smo ljudima obećali. Uspeli smo da rešimo imovinsko-pravne odnose, ušlo se u proceduru prodaje, odnosno traženja strateškog partnera, ostaje još jedan krug kada će država opredeliti da li će ići na prikupljanje ponuda ili će ići na pregovarački postupak, ali mi sigurnim putem idemo ka rešavanju pitanja centra. Dakle, sa jedne strane, rekoh, to su rezultati, sa druge strane, to su planovi. Ti planovi sabrani su u jedan veliki investicioni plan Srbija 2025. Tom planu koji je težak 14 milijardi evra. Dakle, pazite sledeće, to je 14 milijardi evra. Ne 4, nego 14. Za 4 milijarde. Za 4 milijarde, pogledajte, uradilo bi se koliko? 10 škola ovakvih kao u Novoj Varoši. Pardon, izvinite, nije 10 škola. Matematika pravnicima nije bila neka jača strana, ali, znači, mi smo jednu školu u Novoj Varoši sredili za 4 miliona evra. A 4 milijarde, to je 1000 puta više. A ovo je 14 milijardi. Dakle, od 14 milijardi evra planirano je da uložimo 5 milijardi u izgradnju puteva. Od toga 5000 km regionalnih i lokalnih puteva. Od toga novca gradit će se i autoput. Zašto je autoput važan? I o tome sam govorio juče Varošanima na našem sastanku izbornog štaba. Mnogo važna stvar. Ljudi, kada sam dolazio ovde kod vas u kampanju 2016. godine, autoput je od Nove Varoši bio udaljen oko 240-250 km. Danas autoput je od Nove Varoši udaljen oko 110 km. Za samo godinu i po dana, a juče sam bio sa predsednikom Vučićem, prekjuče, u tunelu Laz na planini Jelici, na izgradnji deonice od Preljine do Požege. Tri puta je direktor kineske firme obećao i rekao, za godinu i po dana, do decembra 2021. imaćemo gotov autoput do Požege. Tada autoput neće više biti daleko od Nove Varoši 110 km, biće udaljen svega 80 km. A posle toga krećemo da gradimo dva kraka. Jedan od Požege koji će ići u pravcu Užica, peti se gore od Gorjana na Zbojšticu, odatle Mačkat, Sušica i danas gde se odvaja u dva kraka, jedan put za Zlatibor, drugi za Taru, dotle će nam doći autoput. Najbolje građani vide koliko ste uradili do sada i koliko nam je ta putna infrastruktura bitna i da na neki način morate i nastaviti na tom polju. Pa u Novoj Varoši ljudi najbolje znaju, bez puteva nema života. Nova Varoš je kao varošica, kao grad nastala oko puta. U novovaroškim selima zna se, najveći problem je tamo gde ga nema, put. I zato je mnogo važno da nastavimo ovo da radimo. A mnogo ćemo više uspeti da radimo, i to je ono što želim posebno da podvučem. Mnogo ćemo više uspeti da radimo ako i u Novoj Varoši i u Srbiji budemo imali istu strukturu vlasti. I zato ja sa ponosom i ovde govorim u Novoj Varoši,
i na svakom drugom mestu. Samo glas i na lokalnoj listi za broj 1 Srpska napredna stranka je izašla na ove izbore kao lista Aleksandar Vučić za našu decu i naši koalicioni partneri sa nama. Dakle, samo glas na lokalu za broj 1 i glas za broj 1 na Republici jeste sigurna šansa da ćemo uspeti više toga i boljeg toga da uradimo za Novu Varoš i više i bolje nego što je to bilo u prethodnom periodu. Zašto? Zato što smo kao država jači, zato što smo kao država zdraviji, zato što kao država možemo više i Novoj Varoši da pomognemo. Pa samo u prethodnom periodu je budžet Nove Varoši porastao za 100 miliona dinara. Ali može i treba i bit će mnogo više. Ja moram da spomenem sada kada ste predstavili i sve ono što ste uradili i ono što imate u planu da radite, u pitanju su i kapitalni projekti koji su od velike važnosti za privredni razvoj cele zemlje, pa i našeg Zlatiborskog ovde regiona. Ja lično ne mogu da razumem da se pojavljaju ljudi koji planiraju bojkot, koji ne biraju te demokratske načine da se izbore za vlast, koji ne zanima ni mišljenje građana, nego se upute na napad na privatni život, konkretno na pretnje koje kakve sinu predsednika Republike Srbije. Kako to komentarišete? Pa pitali ste me više stvari. Prvo, što se tiče onih koji se odlučuju da na izbore ne izlaze i koji nemaju tu vrstu ambicije, neka brinu svoju brigu. Ja i u ovoj kampanji, ali i pre toga, radeći svoj posao, sam se trudio uvek da razmišljam o onome šta smo uradili i da gledam šta je to što još možemo da uradimo. Ja mislim da smo u Novoj Varoši uradili nekoliko ozbiljnih i značajnih stvari. Pogledajte koliko je puteva asfaltirano i urađeno, pogledajte kako izgleda osnovna škola Živko Ljujić, pogledajte da to nije samo tih 490 miliona, to je još 120 miliona za rešavanje pitanja kotlarnice, odakle će se grejati ne samo škola, već i opština, muzej i još neke javne ustanove i institucije. Pogledajte kako izgleda taj teren za visinske pripreme gore na Zlataru. Sve su to neke stvari. Pogledajte koliko je više smeštajnih kapaciteta, pogledajte koliko imamo više turista. Turizma, poljoprivrede, infrastruktura. Pogledajte koliko imamo više turista. Znači, urađeno je mnogo toga, treba da uradimo još više od toga. Malo pre sam zastao kad sam rekao šta nam je u planu. Jedna važna stvar od koje će imati koristi građani Nove Varoši, ali i građani Priboja, to je što nam je u plan Srbija 2025, o kojem sam počeo da govorim, kad sam rekao tih 5000 km puteva, tu su između ostalog i putevi na teritoriji opštine Nova Varoš. I urađen je projekat, mi ćemo ići u potpuno revitalizaciju, proširenje puta i pravljenje magistralnog, ne seoskog puta na liniji Kokin Brod, Vraneša, Radojinja, Rutoši, Kratovo, Pribojska banja, Jarmovac na ulasku u Priboj. Dakle, tu ćemo izgraditi magistralni put, vezati ovaj put Zlatibor-Nova Varoš sa putem za Priboj, gde ćemo mnogo brže stizati do samog Priboja, gde ćemo sva naša sela koja sam pomenuo u Novovaroškoj opštini, od Vraneša, Radojinje, Rutoša i u Pribojskoj opštini, to su Banja i Kratovo, vezati za taj put i omogućiti im da svim onim ulaganjima u turizam koja postoje u Priboju i u Pribojskoj banji, uvežemo ih sa Zlatarom u jedinstvenu turističku ponudu i da kažemo imamo planinu Zlatar, predivnu planinu, imamo Zlatarska jezera, prelepa tri jezera, imamo Pribojsku banju sa toplom termalnom vodom, imamo i Zlatibor nešto šire ako posmatrate. Kamenu goru, Prijepolje. Kamenu goru, Sopotnicu, Prijepolju, našu prelepu Mileševu. Dakle, kada sve to objedinite u jedinstvenu turističku ponudu, onda imate mogućnost svi zajedno da zaradite mnogo više nego kada igrate pojedinačno. A zato su nam potrebni putevi. Kao što nije bilo normalno da imamo onakav put prema turističkom centru gore na Babića brdu, tako je važno da se uradi i ovaj put od Kokinog broda do Jarmovca. Vidite koliko država ulaže već novca da se od Ovčar banje pa do Bele zemlje iznad Užica rekonstruiše ceo putni pravac, u stvari do Sušice. Dobar deo već toga je urađen. Kada sve to povežete sa ovim što radimo sa autoputem, pa to je prava priča. Sad kada zaokružimo sav vaš i naš ovde potencijal, pre svega Zlatara i koji treba da se iskoristi i na teritoriji Nove Varoši, Prijepolja, Priboja, u nekim različitim segmentima, spomenuli ste infrastrukturu, slobodnu zonu, Priboju, razvoj turizma na Zlataru, taj potencijal koji treba da se poveže između gradova,
Ja bih se okrenula samo na trenutak, ako vi na ovom polju više nemate šta da dodate. Ma imam ja, bih ovo naravno mogao danima i satima da pričam, ali je tu mnogo važno, da, dakle, se koncentrišemo na ovo što sam rekao. Imamo rezultate, imamo planove. Naši rezultati su garancija da ćemo realizovati i da ćemo ostvariti naše planove. Imamo još mnogo toga što je potrebno da se radi ovde u Novoj Varoši. Nešto sam juče pričao sa ljudima u našem izbornom štabu o tome šta je potrebno da se uradi na terenu i poljoprivrede, ali i na terenu turizma. Da moramo mnogo više da se oslonimo na ozbiljne stručnjake, da se urade važni razvojni master planovi i za turizam, da se to još poboljša u odnosu na ono što imamo, ali i za poljoprivredu. Da se oslonimo na struku, to je važno. Uspeli smo da se izborimo sa koronom zato što smo se oslonili na struku. Danas se ljudi poljoprivredi i turizmu na ozbiljnom nivou uče na fakultetu. Da dovedemo ovde najbolje stručnjake da nam u tome pomognu. Kada bi mogli da imamo puno mladih koji će ostati ovde, a imamo veliki problem sa odlaskom mladih, to bi bukvalno cvetali bi. Znate šta, tačno je stvar što ste rekli da imamo veliki problem sa odlaskom mladih. Najviše je mladih otišlo upravo iz opštine Nova Varoš. Nova Varoš je postala po strukturi svoga stanovništva najstarija opština u Zlatiborskom okrugu. I to nije dobro. Ali izgradnjom ozbiljne putne infrastrukture, otvaranjem novih radnih mesta i prilika da se radi i zarađuje u Novoj Varoši, mi stvaramo mogućnost i priliku ljudima da se u Novu Varoš vrate. I tu je mnogo važno, kao što imamo toga momka koji je iz Milana odlučio da dođe u Požegu. I ne predstavlja mu nikakav problem to što će da živi u Požegi. Zašto? Video je kako se to radi na zapadu, video je kako se to radi u Italiji. Pa dakle, to može i ovamo. I on će imati priliku da od Požege do Beograda putuje sat i 15 sati, 20 minuta. A šta je to? To vam je do pre nekoliko godina bilo putovanje od Nove Varoši do Užica. A toliko se sad putuje, toliko će se za godinu i po dana putovati od Požege do Beograda. Zašto je važan taj autoput? Da vam to još plastičnije približim. Kada napravimo autoput do Požege, do Nove Varoši će se stizati za oko 3 sata bezbedne, dobre i do Požege brze vožnje. 3 sata, to nije dugačka vožnja i omogućava ljudima iz Beograda da od Zlatara naprave vikend destinaciju, gde možete da dođete u petak, boravite do nedelje, vratite se tada za Beograd, imate u jednom smeru 3 sata vožnje. To nije mnogo. Ja se kao dete sećam kad se iz Nove Varoši putovalo 6 sati. I danas se tako putuje kada imamo mnogo radova na putu. Ali to nisu redovne okolnosti. Dakle, nekada se putovalo 6 sati i nije imalo šanse da isplanirate da dođete u petak i odete u nedelju jer tad nemate ništa od toga boravka. Sa tim putevima to možete da planirate. A ljudi, što im više rastu plate, a cilj je kroz projekat Srbija 2025, da 2025. imamo prosečnu platu 900 evra, prosečnu penziju 430 do 440 evra. Tada možete mnogo više i da trošite. U Beogradu su plate najviše. Ljudi vole da odu na izlet. Danas idu na Frušku goru. Idu do Borskog jezera. Ići će mnogo brže izgradnjom Moravskog koridora i do Vrnjačke banje i do Kopaonika. Izgradnjom ovde nastavka puta Miloš Veliki moći će mnogo brže da dođu. Dakle, u onom narednoj fazi kada krenemo da gradimo put za do Višegrada, odnosno do Kotromana, Višegrada, Rogatice, Pala, Sarajeva, tada će autoput dolaziti do Sušice. Tu smo malo prestali. To je oko 40 km od Nove Varoši. Ljudi, da li ste vi svesni kakav je to napredak? A svim ovim što smo uspeli da uradimo. Znači, svi zajedno pre Vučića u više od 50 godina izgradili su 600 km, 650 km autoputeva. Samo u vreme Aleksandra Vučića Srbija u prethodnih 4-4,5 godine izgradila je 400 km puteva. Autoputeva, ne pričamo lokalnim, regionalnim. Tako da možemo o rezultatima, hvala Bogu, da pričamo mnogo više, da se ne zamajavamo time da li neko želi na izbore ili ne. Mi imamo mnogo toga što moramo da radimo i verujte mi, ja se samo time bavim. Kada su u pitanju neki ključni problemi koji muče našu državu već godinama, decenijama unazad, mogu slobodno da kažem, da li vi imate konkretnu platformu po pitanju rešenja Kosova?
Znamo da predsednika Republike Srbije i vas, vaš kabinet, čekaju veoma važne odluke koje morate da donesete i možda teška rešenja. Naša odluka je da se borimo. Naša odluka je da se borimo svom silom, svom snagom za svaku srpsku ženu, čoveka, svako dete, svakog starca i staricu na Kosovu i Metohiji. Da se borimo za što veće prisustvo naše države. I to je ono što je politika predsednika Vučića i pokazala u ovom prethodnom periodu. Znate, neki su ga prozivali i govorili, ne izdao je, kaže, izdaće Vučić. Pa evo prođe i 5, 6, 7, 8 godina i od tih njihovih praznih priča, kao ni od drugih onih koje su obećavali, nema ništa. Ali naša situacija po pitanju Kosova i Metohije nije jednostavna i nije laka. Mi imamo jedno ogromno i teško nasleđe prošlosti sa kojim je mnogo teško praviti dobre rezultate. Istina je da smo mi našom politikom uspeli temu koja je bila skrajnuta i koju su zemlje Zapada, koje su nas pre 21 godinu bombardovale da bi nam otele Kosovo i Metohiju, zbog neke drugačije politike tada, učinili na našu poziciju mnogo teško. Činjenica je da smo mi od dolaska na vlast, ali gledajući od tog trenutka, učinili mnogo. Ali kada govorite o Kosovu i Metohiji, vi ne možete da govorite od našeg dolaska na vlast. Vi morate da govorite u prethodnih 10, 15, 20, 30, ako hoćete i 75 godina. I onda je mnogo teško kada vučete to nasleđe iz prošlosti, a ljudi su naučili da gledaju od vlasti do vlasti, da ne posmatraju nešto strateški. Mi ćemo kao država biti podvrgnuti ozbiljnim i velikim pritiscima. Naš je zadatak da se borimo i da se borimo, da se u toj borbi izborimo, da sačuvamo sve ono što je naše. A kako će to ići, koliko će to biti jednostavno? Nikako neće biti jednostavno. Biće veoma teško i zato je mnogo važno da na ovim izborima imamo što je moguće veću podršku građana. Jer samo kada imate čvrstu, veliku, jaku podršku građana za sobom, vi kada odete na takve pregovore, kada ode naš predsednik na takve pregovore, on zna da ima mir u kući i zna da ga narod podržava u onome što radi. I tada se ne bavi nekim marginalnim stvarima, bavi se onim što je važno, ono što je ključno. Da li tu ima jednostavnog i lakog rešenja? Nema ga, ali je naše da se borimo, da jačamo našu zemlju, ekonomski, da je jačamo vojno, da jačamo njen ugled u svetu. A ja sam u ove tri godine, i dozvolite mi samo to da kažem, u ove tri godine bio sam u prilici bezbroj puta da vidim da imamo predsednika koji je mogao 16 puta da se vidi sa predsednikom Putinom, koji je uspeo preko 10 puta da sretne kancelarku Merkel, koji je u Srbiji ugostio predsednika Kine Xi Jinpinga i koga ćemo opet, Bože zdravlja, u 5 godina da ugostimo, koji je napravio takav odnos sa predsednikom Francuske Macronom, koji je sa najbližim saradnicima predsednika Trumpa napravio jedan ozbiljan odnos poštovanja i razumevanja. Čoveka koji je prvi u Srbiju posle više od 40 godina doveo i dočekao i Abe Shinzoa, premijera Japana, i premijera i predsednika Izraela, gospodina Reuvena Rivlina i Benjamina Netanjahua, nekoga koji je ovde posle Tita i Indire Gandhi prvi dočekao Narendra Modija, predsednika vlade naše prijateljske države Indije. Ali kad pogledate taj odnos koji je predsednik Vučić izgradio sa jednom Mađarskom, sa jednom Bugarskom, sa jednom Rumunijom, pa to su odnosi, ozbiljni lični odnosi poštovanja i poverenja. I zato nas danas gledaju drugačije u svetu. A na nama je da radimo upravo to, da jačamo našu privredu, da jačamo standard naših građana, da jačamo naš ugled u svetu, da jačamo našu vojsku, našu namensku industriju. Tim jačanjem, jača Srbija je veća garancija da ćemo i u tim razgovorima i u tim pregovorima moći da budemo čvršći i bolji. A da li je to lako? Svakako da nije. Rešenje i po pitanju Kosova, i kada ste naveli da imamo tako dobru saradnju od kada je naravno Srpska napredna stranka došla na vlast, da li smatrate da je neophodno stvarati jake saveznike u svetu i da li mislite da je u poslednjem periodu nama otvoren prozor za neka nova rešenja? Konkretno kada je reč o... Mi se bavimo upravo tim. Predsednik Vučić je taj koji je od neprijatelja stvarao partnere, koji je od prijatelja stvarao još veće prijatelje. Mogli ste to da vidite i u koroni
i po tome kako nam je ko pomagao i koliko su nam više pomagali naši prijatelji iz Narodne Republike Kine nego bilo kome drugom. Da li je to rešenje, to jeste nešto što će uticati na našu poziciju? Da li će to promeniti gledanje Zapada na nas po pitanju Kosova i Metohije? Sumnjam. To su velike države, to su države u kojima se donose strateške odluke. Ako su oni bili u stanju da donesu odluku da jednu zemlju na kraju 20. veka bombarduju onako kako su to radili nama, onda vam to govori o čvrstoj rešenosti po pitanju Kosova i Metohije, šta oni misle. Ali suština je u tome da i mi budemo čvrsto rešeni i da se borimo, da radimo, da ne odustajemo. I to je ono što radimo i što ćemo raditi. Gospodine Selakoviću, šta je ono što biste vi za kraj ovog našeg razgovora poručili svim našim građanima, meštanima Nove Varoši, Priboja, Prijepolja i celog Zlatiborskog okruga i svojim biračima na predstojećim izborima? Hvala vam na prilici da uputim tu poruku. Dragi prijatelji, dragi zemljaci, svi vi koji živite i u Novoj Varoši, i u Priboju, i u Prijepolju, svi koji živite u ostalim krajevima Zlatiborskog okruga, koji živite u Sjenici, Čajetini, Užicu, Bajinoj Bašti, Arilju, Požegi ili Kosjeriću. 21. juna održavaju se lokalni izbori u vašim gradovima i opštinama, održavaju se republički izbori. Pozivam vas da sledeći politiku predsednika Aleksandra Vučića, to je politika ozbiljnih rezultata i ozbiljnih planova, to je politika zahvaljujući kojoj smo savladali nasleđenih 26,9% nezaposlenih i danas imamo nezaposlenost nešto manju od 10%. Koja je savladala prezaduženo zemlje od 76% bruto društvenog proizvoda, danas imamo 50%. Koja je uspela da savlada i niske prosečne plate u Srbiji, a prosečna plata je bila, kada smo došli na vlast, 330 evra, a danas je 510 evra. Ona još nije ovde u Novoj Varoši takva, ali u Novoj Varoši lekar, specijalista, je pre samo 4-5 godina imao platu bez bilo kakve prinadležnosti, bez dežurstva, bez pripravnosti, bez minulog rada, ta plata je bila 62.000 dinara. Danas, ta plata istog tog lekara specijaliste, bez svih tih dodataka je 106.000 dinara. To su naši rezultati, kao i autoputevi, kao i preko 150 otvorenih fabrika. Do Nove Varoši nije moglo da se dođe autoputem i bila je udaljena od najbližeg autoputa pre 5 godina, čitavih 240-245 km. U ovom trenutku naša Nova Varoš je udaljena od autoputa oko 110 km. Za godinu i po dana završetkom deonice Preljina-Požega bit će udaljena 80 km i tako ćemo kilometar po kilometar smanjivati tu razdaljinu, sve dok ne budemo gradnjom nastavka puta od Požege ka Užicu, odnosno ka Kotromanu, približili i autoput našoj Novoj Varoši na 30 km. To su stvari koje će promeniti život. To su stvari koje će ovde na vikend dovoditi ljude iz Beograda jer će se putovati 3 sata. To su stvari koje će uticati da ovde dolazi više ljudi koji će ovde želiti da se odmaraju, da se provode, da ovde ostaje više i da ovde ostavljaju više novca. Sa našim Zlatarom, sa našim Zlatiborom, sa našom Pribojskom banjom, sa našim Zlatarskim jezerima, sa našom Kamenom Gorom i Sopotnicom, doći ćemo u priliku sa našom Mileševom da ovde dovodimo više ljudi u jednoj ozbiljnoj, jedinstvenoj turističkoj ponudi. Upravo iz tog razloga radili smo na tome, mi iz Srpske napredne stranke, rukovodstva opštine Nova Varoš, državnog rukovodstva na rešavanju pitanja statusa RH centra Zlatar i uveren sam da ćemo to u vrlo kratkom, doglednom, narednom vremenu i rešiti. Već prva šansa da za rešenje toga statusa postoji tokom jesenjih meseci ove 2020. godine. Dakle, sa jedne strane nudimo rezultate, sa druge strane nudimo planove. O tome sam imao večeras priliku i čas da govorim u ovoj emisiji. Ti planovi mogu biti ostvareni samo od strane onih koji imaju ovakve rezultate. Ti rezultati su garancija da će planovi biti realizovani. A da bi do toga došli, da bismo to mogli da radimo, potrebno je da 21. juna izađemo svi zajedno, složno na izbore i da zaokružimo broj 1 na lokalnoj listi, broj 1 na republičkoj listi. Aleksandar Vučić za našu decu, za decu Nove Varoši. I jedino glasajući
za koaliciju Srpske napredne stranke i na lokalu i na republici, mi možemo da dođemo u poziciju da te planove što pre pretvaramo u konkretne rezultate. Još jednom pozivam vas da izađete na izbore, zaokružite broj 1 i na republičkoj i na lokalnoj listi. Živela Nova Varoš, živeo Zlatiborski okrug, živela Srbija. Hvala vam pre svega na ovom divnom izlaganju i mi vam želimo uspešne predstojeće izbore. Hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo da gostujem u vašoj emisiji. Poštovani gledaoci, ovo je bio član predsedništva Srpske napredne stranke i generalni sekretar predsednika Republike Srbije, gospodin Nikola Selaković. Hvala na pažnji i doviđenja.